I veselo ovako u našem studiju, naši gosti već uveliko pričaju. Nenad Cvjetić, da, svakako priča. Videli ste spot od milion dolara. Marko Vukotić svakako danas sa nama. Ali tu je Katarina Živković, Sara Trajanović, je li tako? Lepo sam prezime potrpila. Sanja Kužet, Nenad Cvjetić već predstavljen. I Mima. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje osnovno. Dobar dan. Marka, rekao da je tu dok ste mi pričali. Kako vam misli na mene? Učinilo mi se da je izostavljen. Baš ti hvala, kako misli na mene? A tebe smo prvog predstavili. Da, baš ti hvala. Super vam je ovo čuječe. Lepo miriše. Sjajno. Mogu kući ovo da ponesem kad budem? Ne. Sve što vidimo, što vidim. Dogovorit ćemo se mi oko cene, da krenemo razgovor. Kaća, krenut ću od tebe. Jesi sad osjećaš onako kao prava zemljka? Kao prava? Zemljka. Ne još uvek. Šefica. Pa mislim, neće nikad osjetiti tako zato što sam ja iz Leskovca i još uvek sam Leskovčanka. Mislim, ne još uvek bit ću. Dobro, kad častiš to piće i sve ostalo? Sutra. Sutra, ja? Od sutra. Posle emisije. A ne znam zašto za... Pa za stan. Pa polako, zvaću vas na useljenje kad sve bude bilo gotovo. Bolje njega nemoj da zoveš na useljenje, to ti je moja dobra. Pa to kao, mislim, zbog emisije, znaš, da je sada kulturno. A to će. Kako sada osjećaš ovako kada sediš sa farmerima koji su tek napustili imanje, ste li razmenjivali utiske? Pa da, pričali smo nešto malo, ono, šta ti kažem, svaka farma je drugačija, svaka je na svoj način zanimljiva. Baš smo pričali da je jako interesantno kada uđete nakon nekog vremena opet unutra i vidite neku drugu grupu ljudi, opet vidite farmu kako izgleda, tako da to je to. Ljudi koji koriste tvoje stvari. Da, tvoj krevet, da, tvoj šporec, mederevac. Sad pitanje za Marka i Saru, evo vas dvoje ste mi, da kažem, tandem sad iz ovog realitija. S obzirom da ste ušli iz tog posla manekenskog, uglavnom ljudi kažu da možda možete najviše da profitirate u ovom periodu. Jeste li sad u nekom, da kažem, spidu jurnjavi da iskoristite to što vas svi hoće traže ili prosto onako pustili ste pa šta bude? Naravno da jesmo. Marko i ja imamo dosta ponuda. Sada tražimo pogodnu državu gde ćemo raditi. Ja već imam neke u planu, između ostalog je Indija. Ali mislim da pevači su jako aktualni i još više nakon farme. Mislim da je po njih to najbolje. Tako da to je to što se tiče mog mišljenja. Ti, Maki? Pa ja se ne bih složio sa tim da smo mi baš manekeni na nekom poslovnom udaru poslije farme. Mislim da su zaista pjevači ti koji najviše profitiraju po mom nekom ličnom mišljenju. Ima zaista jako puno ponude, ja uvijek nikad ne volim da pričam o poslu dok se to ne realizuje. Uvijek sam takav bio i ostao sam pri tome stavu. Ima što da ne. Mislim, napravili smo sebe neku vrstu marketinga, sad se sve to završilo i sad nekako je prirodno sve to koristimo. Pa ćemo da vidimo što će da bude. Ja se nadam, moramo biti optimisti. Sanja, kako je tebi posle farme, oko od kad si napustila imanje? Dobro, osjećaš? Da, laknulo mi je. Ne, čak sebe ne mogu tamo ni da zamislim. Ne, jel? Da, definitivno stojim iza tog stava, još pogotovo sad kad sam slušala njihova iskustva. To stvarno ovako deluje malo zaprepašćuće. Traumatično. Pa jeste, stvarno je tako. Ali dobro, ja kažem, oni su mladi i dovoljno su bili hrabri da se... Ti si matora? Da, ti si matora. Pa nisam, ali opet možda su na nekim relativno nekim početcima, pa možda to sada za njih ipak u ovom trenutku možda mnogo više može da im donese i da znači. Ja nekako imam sređen život, tako da ne vidim sada u ovoj svojoj situaciji sebe na tom imanju. Ali opet kažem, hrabri su, nema šta. Dobro, da se domunđavate vas dve? Priča neki vicov. Šta je za odličaj? Vicove pričaju. I pregovaraju. Ja bih samo htio se nadovežem kratko na ovo što ona kaže, samo ako nije problema, ti bih samo da kažem, jeste tamo teško bilo. Laže majke mi. Laže majke mi. Misliš? Laže, sve laže. Htio bih samo da kažem ovo za što kažu da je bilo teško. Ja se slažem da je bilo teško, ali baš sam sa Sarom pričao, nekako se čovjek ima tu sposobnost da se uvijek adaptira na neke uslove koji nisu tako specifični. I prosto kad tamo počnete poslije mjesec dana da živite, vi još ne razmišljate, to je taj život i uopšte nije tako strašno. Nije strašno bilo spati među 38 ljudi kako nas je prošlo. 37 je prošlo s farme. Prošlo, znači paš među 20 nešto ljudi. Nije toliko bilo to strašno. Nije nam strašno bilo da idem u poljski WC. Nije ti strašno bilo da muzeš. Znači čovjek se prosto navikne na to, tako da nije tako strašno bilo. Glad je bio možda jedini. Pazi, kad si u vojsci imaš 70% riba u ekipi, nije strašno, realno. Nešto, da se dohvatimo, generalno ti si ove godine... Da, evo, Katarina mi i dalje ugovara, nema veze, pošto me je prozivala i pre početka snimanja, kasnije ću vratiti, sad da dam tebi reč. Ti si ove godine
čini mi se u stvari kao i 2012. odnosno 2013. si opet napravio par dobrih poteza i čini mi se da si nekako onako baš našao svoj pravac, našao svoj stil, sve. Pa naravno, stalno radim na sebi, znači stalno se menjam, stalno snimam, naravno stalno radim i ono, klubske svirke i sve što ide uz to i mislim da je to prava stvar. Ok, treba raditi. Jer bi se snašao na Farmi? Pa bi, sigurno. Ja bih se sigurno snašao, ali ne bih mogao da idem iz opravnih razloga. Ja bih to baš volila da vidim, iskreno da ti kažem. Pa ne bih mogao. Ne bih mogao, imam puno toga, znaš. Ne bih mogao da ostavim to baš. Dobro. Lova je lova, da se ne lažemo. Nije samo lova, ima tu svega. A, dobro, okej. Kod nam što smo došli do, da kažem, poslednjeg gosta, jer sam se sad priključila Mima. Ti si neko ko će uskoro, koliko ja znam, sarađivati sa Maretom, sa par nekih ozbiljnih imena u Srbiji. Pa ništa ozbiljnije, najozbiljnije. Najozbiljnije, da. Šta spremaš za ovaj period? Koliko ja znam, za par meseci, ali tako? Pa nije baš za par meseci, uskoro pesma, Mare Milošević, naravno, na čemu sa Maretom Miloševićem. Nadam se uskoro, neću ništa da pričam, mogu samo da kažem da sam prepuštena ljudima koji dobro znaju šta rade i čekam rezultate. E, ljudi, pošto su krenuli ozbiljno da nas dogovaraju, ne. Da prekinemo mi ovo. Pričamo tu nešto. Vule, gasi kameru. Nešto nebitno, jel? Ili nešto da nešto otpeva ili da ja... Pričamo u kladionici, evo, super, osam par. Marko, ja planiram u pevače da idem. U pevače? E, tim povodom šta ćemo da pevamo, neko otpeve. Ajde, molim se. Ja sam imao sinoć koncert. Pa nije mogu, nije pa. Bilo mi oko 50.000 ljudi pa sam premuknuo, pa prepustite to ima... Na plaži, na plaži. Prepustite to ima materijal. Prepustit ćemo starijom kolegi. Da. Hoćemo nešto. Ajde, pa šta? Ajde. Ajmo, daj par nogaljke, ljubite, brate. Ajmo, ono, dođi. Ajde, brate, može. Paš. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarovne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispod mog prozora drvo divlje kestena puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, pa sve na kraju preboli. A onda kažemo zaspao bi sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bi nikada. Neka vrijeme samo broji svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Pesma. Kad si pisao ovo, koliko ima? Pa ima 23 godina. 25, 16. Odlično. Mene ovo podsjetila na one lepe ekskurzije kad ovaj... Da, ti još praviš te ekskurzije, ili tako dole ne mogu ja, ljeti? Pa, da, sad smo malo prvi pričali, volim i na gajbi se pokupimo ekipa, uzmemo gitaru, ko zna da svira, ja ne znam da svira, nažalost. Jednostavno ko pokupi ekipicu s gitaru i vino... A taj koji svira gitaru i drugi pokupi neke druge stvari, on se ja prestao svirati gitaru. Tako sam ovo, kad si mi pitao... Zapiši se, da. Znaš, kada bolje pevaš, znaš, da možda budeš ono... Ja planiram gusle da uzmem da sviram. To je ovo. Da vidimo da li ima Marko petlje, pošto smo pričali u šminkernici, sad čuli smo ove amatere, Nešat. Mislim, pokušava trudi sa čovjekom. Ja da pio, pa nemoj da me tjeraš iz studija. Može da reći da je moj koristiracija. Znaš što je fora, što ja ne znam jednu pesmu na pamet. Kaća me zezala na Farmi dok smo bili i drugo ime već preko 50 godina zezaju za to zašto ne znam jednu pesmu na pamet. Ali mogu da probam ako će neko da mi bude prateći vokal. Pošto ja na te koncerte kad imam, ja uvijek s pratećim vokalom. Kaća, hoćeš? Budeš prateći vokal. Možemo svi zajedno. Ajde, Kaća, i ti ćemo da pijamo nešto. Ali ne znam šta, ja sam obično rocker. Rock, pa da. Jel može nešto? Znači nešto Zorice Marković. Nećemo, možeš. Ajde, šta ćemo? Šta ćemo? Ajde ti bire. Ajde, ćemo li jesen uve nešto, pa ne valja. Ajde. Može. Ma što da želim? Ajde, može. Ma što da želim? Zara, ajde! Sve je tako daleko i sad mi žao sebi opet ponovo. Najlepšu pjesmu
Marko. Ptice u njegu. Ja ga čujem odlično. Peva čovek. Pusti glas. Na granici dove. Spusti malo pratiš vokale. To ne znam taj ide, ajmo dalje. Čika s nebo žije. Daj refren odmah. Ne možemo odmah, car. Tvoje usne opojne. Još uvek sanjam kako su me ljubile. Ti sklapi, Marko, ljudi, tvoje braće moga. Jesen u meni tuje, zašto sanjam žembre se, moje ceste ne vode nikuda. Jesen u meni caruje, a u tebi proljeće mi sunce ne može. Može kroz oblake, rano moja je. E pa dobar, mislim da je najbitnija volja, to što želi, to što peva iz duše. Ja sam upisao davno, bila je to možda 85. četvrta. I onda kad sam to upisao... Sada si ispod drveta padalo lišće. Mi smo i ti, sitaš se kad je padalo lišće na tvojoj glavi i onda sam ja došao na želju da napišem tu pjesmu. Bilo je to super. Je bila noć ili je bio dan? Bila je neđe, da. Sutor, sutor. Zalazak sunca. I ja rekao da je bilo noć. Ovaj, tako da mogu treći na tim mojim koncertima koje sam održavao širom bivše Juge. Priča se o tome i dan danas. Da, znam, sada planiraš neki novi projekat. Nemoj nikome da kaže. Novi projekat. Da, projekat. Ja sam htio da čujem od Kaće noćno ludilo, ali pošto vidim da se devojka smirila, ona u stvari neće više da luduje, nego ćemo čuti šta. Evo, neka bude... Izvini, zaboravila sam da sam snimila. Dobro, neka bude nešto lepo. Kaća je uvijek lepo. Može. Da, da. Biće lepo sigurno. Slušamo nešto lepo, može. Može. Ja, može, želim to, želim to, da se posedim.
čuli smo nešto lepo od Kaće. Zapostavili smo levo krilo, ovo levo krilo, mislim na Mimu, Nešu i Sanju, ali vidi, oni pričaju. Oni pričaju, mi snimamo, oni pričaju. Ja ćemo ovo u svijetu fitnessa, naravno. Piče moj pesmi kako je čovjek, kako je dobio inspiraciju za ovu pesmu. Da, da, to lišće Sara i to. Lišće Sara, da se razočara i počeo sam taksi da vozim ponovno. Pazi, laže kao Bora Todorović u najboljim danima, u najboljim filmima. Da, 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 definitivno. Dobro, Sara se učutala, ali posle ćemo i ona malo da čavrlja, ali ćemo da... Da, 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 idemo s teme na temu. Da popišemo malo sa Sanjom, ti si... Imamo nešto zajedničko. Radila si nekad informativu, pa si nekako malo prešla... Na vreme pobegla. Da, na vreme pobegla. Dobro, znači to je sad. To su sve super iskustva i meni je super što to imam u svom CV-u i što sam to prošla i što sam i to naučila da radim. Ali evo, opet nekako me put odveo sad na neku malo drugu stranu, na moje zadovoljstvo, a verujem i na zadovoljstvo publike. Pa lepa je, vesela emisija, zašto ne bih bila i u tako nekom formatu? I mislim da je to sjajno ako već imam priliku da mogu da iskačem iz jednog u drugog, zašto ne bih? Sad ide ono pitanje, kako se osjećaš kad ti sin skupi ortake na gajbi? Pa, još uvek to ne radi. Pričala si, Boga mi, da radi, da se okupe. Dobro, to je bio rođendan, bilo je slavlje, oni imaju neku svoju muziku, oni se zabavljaju na neki njihov način, posao je posao, to je nešto sastavni deo, naravno, mnog života, ali nešto što je daleko iza kamera i nešto što je ono, samo moje. Samo tvoje. Mimo, kako ti osjećaš kad ti sin skupi drugare na gajbi? Pa još uvijek sina nemam, ali ja ćeš biti njega budu. Kao ni čerku imam, da. Da, tri čerke imam, šalim se. Nemam, nisam udala, nemam decu. Dobro, dobro, sadali smo nešto. U kom smeru generalno sebe vidiš, recimo, za neki godinu, dve? Već imaš u glavi, prosto, pošto sarađuješ sa Maretom, pretpostavljam da on već onako drži konce i tačno zna šta od tebe hoće da napravi. Pa tačno zna. Pa vidjet ćemo, vidjet ćete. Vreme će pokazati. Vreme će pokazati, da. Dena govore, reči. Ok, znači vidjet ćemo u narodnom periodu. Tako je. Kaća, što me tako gledaš? Nekada u tebe. Da kroz tebe. Ona mene obožava, ja ne znam šta da radim. Koliko mi voli da... Istina. Čista, evo. I nemoj te prste da... Šta radiš? To. Ne radim ništa. Ja ne znam šta je tebi. Umišljaš. Dobro, nastavili smo kao što smo počeli. Tamara, preuzmi, pošto ću krenuti da lupam. Da, Sara, nešto si mi... Da, da, da. Sada postavljamo ovako posle farme. Samo vas posmatraš. Samo posmatraš i one beleške posle na kraju ide dijagnoza kad se završi emisija. Pretpostavljam da sada, kako si izašla sa farme, da ti muškarci prilaze mnogo više nego što ste prilazili ranije, obzirom na to da si sada i poznata, osim što si je lepa. Je li ima ovakvi kao što je Igor, pa se ustreme onako i ne pušta? Šta ja? Pa taj tip. Meni sad ništa nije jasno. Kaća ili Sara sad? Pa, meni isto sam ništa. Ja sam razume. Ne, Kaća je moja sestra po Kevi. To je iz prvog braka. Aha. Ali smo bili raz, 20 godina se nismo vidjeli. E, tek sad mi ništa nije jasno, nema veze. Nema veze. A kakve sad on veze ima sa mnom? To nema veze. Ja sam nikakve. Što volim ovako kad dođe do konfuzije pa se ne zna ko šta kako. Pazi, ja znam sad ljudi kažu ko im dade termin, ili da? Da, da, to tako ide. Ja se nadam da nema nikakve veze, ali ja to htjela sam te pitam, jel ti onako muškarci više prilaze i kakve su fore to koje sad prosipe? Jel ih ima? Pa meni je retko ko može da priđe. Jel da? Iako bi želeli. Tako da ne dajem im šansu da prosipaju neke uopšte fore. Zašto? Pa zato što tako. Dobro. Tajanstveno, sve tajanstveno. Zato što tako. Zato što tako. Ako želi. Da smo pisali zajedno ovu pjesmu prije 30 godina, pa je za to ne prilazi. Stvarno će ljudi pomisliti da je čovjek auto. Neka pomisliti. Pa nešto više puta kažeš, neko stvar na kraju uđe u uši i poveruje. Ja zaista sam auto toj pjesmi. Vidim ja da će Mare da izgubi ovdje angažman i da će Marko da piše pjesmi. Ja sam mnogima zvijezdama napisao, ali to nije, nemojte to demitujte. Čolića, da pominjemo, Zdravko Čolića, ne. Ne, ne, Čolića. Pa molim ti album, više albuma. Ovo je posljednje tvoje, ali tako? Da. Posljednje nije. Nije to za priču, nije to za priču. Dobro, sarađivao si sa mnogim ozbiljnim pevačima, kao što je Kaća Živković. Ja sam i za strano tržište, ljudi to ne znaju radio i tako, mislim. Da ne spominjujemo sad sve to. Kaća, hoćemo nešto uživo, pošto vidim da... Da ti se peva. Može. Može nešto. Može. Neki narodnjak. Može. Može, dobro, idemo. Ti ko je na onoj reklami. Može. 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 A što ne bi bilo? Može. Što ja ne znam da peva? Neša, ti baci drugi glas. Thank you.
Pomogao mi je malo. Ako niste znali, ovu pesmu napisao je Marko Vukotić, čisto ovako da ovo... I ovu pesmu. Dok je sve ovo izgledali. Znači, ovo je opus njegovih pesma, to morate da kažete. Ljudi, nemojte sad da me toliko hvalite. Obrazite se. Da. Nešto, nova pesma gotova? Gotova je. Samo da znate, tu sam pesmu ja radi, ali on to ne zna. Evo, sad smo upravo... Hoćemo kažemo, hoćemo. Sve kaži, brate. Ko je autor pesme? Pa, dobro. Pa, ja sam genijalan tek dopisac na kraju emisije. Gotova je pesma. Dobar je bio tim. Znači, njegovi saradnici su bili, naravno, Bane Opačić, tekst muzika pomagao, Alek Aleksov je pomagao aranžman. I naravno, eto, to je to, pesma je onako jako dobra, zove se Najveće ljubavi umiru mlade. Eto stiga. Eto stiga. Ti si mi prerano u život došla, sam otpio. To sam posvetio i mojoj djevojci. Prije koliko ima oko 50 godina. Eto ona prva ljubav. Pet banki, to je to. Prva ljubav. Ima oko 50 godina od tada i eto, teško mi je palo to. Ona ti je prerano došla u život. To je pošli i Sara, ali ne išla, onda sam je prebolio Saru i tu pjesmu. Ali na kraju je mene prebolao. Sara, ti se uklapaš ovu priču Ljubavi umiru mlade ili kako već. Da, prva je ono ako bodo reagovala. A najveće ljubavi, najveće ljubavi. Najveće, izvini. Jesi li ti, je li ti farma pomogla negde da kao kristalizuješ neke stvari u životu ili ti je napravilo totalni kolaps u glavi u tom? Jedno i drugo. Svakako da je farma jedno veliko, veliko životno iskustvo. Bez obzira na to što gledalci vole da prate nekom zanimljivo svađe, smeh, fore, tako dalje, ali mi samo znamo najbolje kako je nama živjeti sa 30 i nešto ljudi i veliko životno iskustvo. Nikada nećete imati takvu priliku više. Mnogo toga naučite, mnogo toga vidite. Vidite kako najteže radite s ljudima. I onda vam je to... Znamo. Još nama, da, pa vi znate, ali još nama mlađima je to veliki plus što smo na tako grub način odjedno naučili kako sa ljudima i videli se... kako funkcioniše. Tako da, ali je svakako... Ljudi, mnogo ste ozbiljili, ajmo da pevaš. Raslužio se nešto. Ajmo da pevaš. Ko se to pevaš? Ti si vidio za emocije, ali ti si to već izvijela. A pa moraš konkretno pitanje da im postavim. Konkretno pitanje. Ova pesma je u pitanju. Šta to uvara? Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, najveće ljubav. Da te pitaš se ti možda to u njoj ne udvaraš? Ja pitam, ne to mi. A kome? Pa Sare možda. A ne, Sara mi je sestra po čalem. A pazi što pričaš, to mi je bivša djevojka. A bivša djevojka, u setnici da se... Ima 30 godina od teda, nema veze, da li ja nju volim. Pa sad baš da mi budeš zet, ali dobro, ajde, može. Može i to. Može i to. Slušamo nešto do tad, može? Pa upao sam devicu u red, samo da kažem. Pita sam je vrlo direktno krenula u diplomatiju, zato sam ja prekinu, sad je kadar na meni, vjerovatno misli ljudi šta to lupa. Mene, slušamo nešto, može. Pa idemo, idemo. Ništa, nastavljamo emisiju, nemam pojma iskreno što sad da kažem, ali već si rekli da moram da krenem. Neće niko da priča viceve, znači morat ću ja, ali ne znam nijedan sad. Ajde, čupaj tamo, ajde. Ne čupam, ajde. Ne, ja znam jedan. Ajde. Evo, ajde, kaču, ajde, hvala Bogu. Hvala što ste si čupala. Poslednji moment. Samo, ajde, mislim, onako, simpatičan je, možda ste ga čuli, ako ste ga čuli, bolje me prekinite na vreme. Ovako, sve dva Crnogorca na plaži i sad vide ženu. Ponovo mi u živu. Samo jedan tu, ajde. Ali to je onako najkulturniji koji znam, zato i hoću da ga pričam. Samo i priča, ja volim se. I vide ženu kako se davi u moru. I kaže, vidi, žena se davi. Kaže, davi se. A mi gledamo, pa gledamo. I stojimo, pa stojimo. A daš jednem. Dobar je. Marko, ti pričaš viceve o Crnogorcima? Pa pričam, što da ne, baš sam sad njemu malo prije ispričao. Niču dobro biti. Ta radi Crnogorac koji sjedi na klupi i plače. Kao, šta je njemu, šta je njemu? Šta mu se izbilo, da li znate? Znači, Crnogorac... Ja znam, neću joj kažem. Znači, sjedi Crnogorac na klupi i plače. Ustao je, plače, ne, ne može da... Haos, plače, ne zna šta da radi. Šta se izbilo, da li znate? Ne. Po bog ekseru dupe, a njemu teško da ustane. Joj! To se nije... Ima, ima... Ispričamo li za kako Musa... Kako Musa dere jarca. Ispričaš te malo... Kako Musa dere jarca, znate? Kako? Malo je bezobrazan. Ajde, nema veze, ajde.
E, ako je poučan, onda ga voliš gdje, znači, bez obraza ni poučan. Znači, nabije ga na onu stvar, on se sam dere. Jao, nešto! Da, dobro, je strajačan. Strajačan. A niko nije teo da priča vicema? Ajde. Ako volim da slušam ove edukativne, naučne... Ovo su tvoje viceve bili stvari. Ovo su ti viceve pisala prije 20 godina, kako smo mi sam pričali. Molim te, budi moj PR-ci, šta sam sve tek ja napisala. Ona je napisala preko 20 knjiga. Pa niste sve. Ja sam mislio da je on neko novinarstvo, nešto kao Loto, Zvezda, nije ta, ne? On je ozbiljan pisac. To nije ta sanja, ne? On je ozbiljan pisac. Nije upućen, nije obavešten. Nije obavešten. Sanja, ajde šalu na stranu. Gledam često i Zvezde Granda, gledala sam ih ranije i kad je Kaća bila, evo gledam. Veruj mi da svi gledaju. Svi gledaju. Rejtinzi pokazuju stvarno da svi gledaju. Da svi gledaju. Mene zanima, deluješ tamo onako poprilično oštro, čak i kada saopštiš nekom da nije prošao, je li ima emocije uopšte u tim trenucima? Ma ima, kako nema. Možda to tako samo deluje, ali ja zaista ne znam te ljude, čak i kada najavljujem, znači ja stvarno ne znam ko će se pojaviti iza, ko će zapevati i zaista isto tako da mi nije sve jedno da li su prošli ili nisu, ne možeš da se ne saosetiš, pogotovo kad vidiš da su to mladi ljudi koji su na početku karijere, kojima treba podrška i vetar u leđa, ali zato je to žiri koji nekad stvarno, da kažem, saseče ih u korenu. E sad, da li to treba čuti na vreme ili ne, to je sad diskutabilno, neko bi se složio sa tim, neko ne, ali svakako da mi nije sve jedno kad treba da im kažem da odu kući. Međutim, uzmimo samo u obzir da sve ovo do sada što smo gledali, zaključno sa ovom emisijom, tačnije juče, da, poslednje, ovom 15. kvalifikacionom, to je samo prvi krug takmičenja. Dakle, to je samo čistka, što bih ja rekla. Ukupno je bilo 400 kandidata, tek sada počinje da se sužava krug i da se pravi show u pravom smislu te reči, kada će već gledaoci polako i se vezivati za svoje neke favorite i upamtit će svakako njihova imena i prezimena. Za sada je to bilo nemoguće jer, kažem, to je samo onako prvi kvalifikacioni krug. Inače, što se tiče emisije Zvezde Granda, ludilo tek počinje. Tek počinje. Viš, to je koncentracija. Oni pričaju, ona ne može da se dekoncentruje. Imaš i trimu kad vodiš. Ovo je potpuna deformacija, ona potpuno u to upućena. Imaš i trimu kad vodiš emisiju? Pa nemam, zaista nemam. Mislim, to je sastavni deo posla. To je isto kao kada bi ja tebe pitala, da li imaš inspiraciju kada pišeš sve te pesme? Da li ti se nešto javlja ili to tek tako pišeš? Pa, prvo ti kažem, javlja mi se puno toga. Onda nemam ni ja tremu. Sad ako ću da najaviš Mimu i njen prvi spot. Treći put mi upadaš u reč, nema veze. Hoću vrlo rado. Čula sam s kim će sarađivati i verujem da će to biti kako treba. I čujem da si rekla... Samo da dodam, Marko Vukotić radio spot. I spot. I tekst i sve reci. Ja sve radim, ovo još radim, ja sve radim. Ja sam u stvari sve tvoje pesme radila, tako toga nisam svesna. Evo, Marko će to javiti. Devojka je pokušala da kaže, ali nije uspela. Ne, evo ja se šalim se. Naravno, prvo, evo, nismo imali priliku se upoznamo, da ti bude lepa i karijera i ta neka prva odskočna daska, ali bitno je da znaš i ti šta ćeš raditi. Čula sam da je Devojka malo pre rekla da je u pravim rukama, najvažnije je da i ti sama imaš neki svoj cilj. Nisu samo saradnici bitni. Da, apsolutno da nemam svoj cilj, verovatno ne bi. I izvoli, imaš svojih 2 minuta i pokaži šta znaš. Pisao pesmu, ću vam kažemo. Sara! Ovo je Sara. Ovu pesmu je, mora da... On je moj mentor. Ja i Sara je pisala prvu pesmu, to ćemo na stavku emisije sve da... Apsolutno. A moram kažemo gdje je nastala. Sanjao sam noćas, jedno crno oko. Letao sam u snovima, i srbu i srbu. Sanjala sam noćas, jedno crno oko, letela sam u snovima, visoko, visoko. U snu ljubim, medna usta, eh ljubavi, željo pusta, u snu ljubim.
zato što je ona radila. Ima, koliko ima, ima 35-6 godina. Pa ima, tako. Zaokruži na 40. Dobro se drži. Kako si napisao jedno, ovaj tekst? A? Bravo. Dobro se drži. Jedno vrlo smisleno pitanje, ključno za ovu emisiju. Hoćeš li biti u Prvomajskoj ulici? Reći ti zašto. Mene pitaš. Da, znaš po čemu je ta ulica poznata? Ne. Ne? Ne. Dobro, htio sam te pitam ko će te čuvati, pošto to je ulica sa najvećim brojem godina zatvora u bivšoj SFRJ. Sad verovatno. Bez ove informacije, ja mislim da ne bismo mogli nastaviti. Mislim da ne bih živela, da nisam saznala to. Da, upravo. Ko će te čuvati? Hvala ti na toj informaciji. Molim? Ko će te čuvati? Pa ne znam, naći ću nekoga ovaj. Pa sama. Pa ne, nema veze, ajde. Dragi će je čuvati, kako hoće da je čuvati. Pa ima ono obezbeđenje već preko 20 godina. Preko 30 godina imam svoje obezbeđenje, da. Ima svoje bodyguard. Da, zaokružimo na 40. A oni to ne znaju, kaže. A poklonila sam je ja juče čivavu, pa ovaj, baš mi je drago. Jedna ogromna, ogromna. Pošto sam ja tu informaciju znala, pa, znaš. Otkud ti? Otkud to? Pa lepo, ja se znam. Vrlo, vrlo sam povezan danas. Vrlo, moramo da primetimo. Katarina, snimila si spot? Da, pre par dana i spot je završen za novu duetsku pesmu koja se zove Hajde ljubi, ljubi me. Duetska pesma sa Ša, stara ekipa. Vidjela si da je dobro prošlo, pa ako veliš, ajde još jednom. Pa da, mislim da kada je nešto dobro, to ne treba menjati. Samo treba napraviti još nešto što će biti malo drugačije. I naravno raditi na tome da bude bar upola popularno kao na prošla pesma, kako se zvaše. Što sam ja nešto... Rudo srce. Rudo srce. Tibor, kao da ste zajedno sinoć bili negdje, pa ne možeš kao da se povežeš. Kao Tibor, kako puta mene, da. A gdje si bio sinoć? Pa... A vidi, ja nešto si mi... Pa... Ćao ti, bre. Nešto je ukrasio. Bane mi te, Bane mi te volimo. Ćao, Bane. Bane mi te volimo, da, da, slažemo se. Volim ja vas. Pitanje za vas dvoje. Kad ste izašli sa farme, čuli smo, recimo, Čeke Turkovića, izašao sam gladan od ovoga, ovo, jeste bili željni realno hrane, provoda, spavanja ili ono, tišine? Tišina. Tišina svakako, ali ne dugo, ne volim da bude apsolutna tišina svaki put. Tako da, pa najviše su mi nedostajali slatkiši, žene su vrhunski kuvale tamo, kada smo imali što da klopamo. Imali smo, kako da nismo. Tako da, krevet i neka topla kupka, slatkiši, malo šetnja gradom i to. Toga ti je nedostajalo, mogu ti kaži. Meni su hvalile moje kante proteina, teretana i internet. Mislim, naravno, porodica je broj jedan i moji prijatelji. To se podrazumijeva, hvala Bogu. Ali zaista, ja sve konačno čekam, sad se malo prošla euforija i sva ta galama oko svega toga što je bilo. Evo sad baš ovih dana krenem sa treninzima i sa radom u teretani. To je ono što me jako rade, što mi jako hvalilo. Jer cijeli život sam bukvalno u teretani, posvećam sebe i klijentima s kojima radim, tako da jedva čekam da krenem sa svim tim ovdje u Beograd, novi teren. Tako da to mi je najviše falilo. A to hrana i to, ja sam navikao i kad sam imao raznorazne pripreme u body fitnessu da gledam po 3-4 mjeseca, tako da mi to nije, možda mi je malo nedostatak tih proteina falio, u smislu što sam izgubio jako puno mišićne mase, ali eto, Bože moj, sad se vraćamo, tako da to je to. Sanja, što se smeješ? Pa nije se baš opustio, kako mu kaže. Ne deluje vas. Što me ti diraš? Stalo me dirat kad smo došli. Svako malo me ovako prstom dira. Kad te gaći smo stola. Tako je, krenuo sa ovom dušnom pričom bez ovih proteina i ovih kantine. Ja ću svoje emisije odužiti. To će dobro. Na kraju ćemo svi parom da izađemo. I naravno, falilo mi je pisanje pjesama. Zete, pazi što radiš. Hoću, brete moj. Molim te. Budi dobro. Sanja, bez kojih stvari ti ne možeš? Naravno, porodica, dete, prijatelji, ali ovako generalno u životu, evo oni su naveli. Jesu, možda bi kupili, ja sam što pričam. Pa ne znam, ne mogu da zamislim te uslove kada bih morala ovo s početka, znači baš kada bih morala, naravno da bi se psihički pripremila na tako nešto i smatram da je za sve potrebna psihička priprema, te tako mislim da bih i ja uspela, samo je stvar toga izbora, da li želiš to ili ne želiš da imaš takvo iskustvo u životu, pa već ako ne moram, bolje ne. Ali bez čega ne bih mogla? Pa volim da jedem, gurman sam, zaista ne znam kako bi bilo kada, na sreću. Što se ima? Ja sam imala skroz u drugom kontekstu. Nemam problem uopšte sa kilažom i sa kilogramima, ali volim da jedem jako kvalitetnu kaloričnu hranu i ne znam kako bi to tamo izgledalo. Idemo na bureke sad. Dobila napad gladi, a da znam da nemam ništa ili šta ste imali uvek, hleb, to je kao za garant. Ne, 12 glavica kupusa ti je za garant. Ja sam ti, slažem jedno, 10 dana sam, evo sad ću ti kažem, dinstani luk,
krompir. I to nulju kad je bilo, zato što sam postio, nisam masti jeo, znači mas slabo konzumira, znači izdinstaš malo luka, staješ kupusa, i staješ tamo začina, onaj, staješ otucanu papriku, malo začina C soli i to jedeš 10 dana, svaki dan po 3-4 puta. Da, to dijet. Onda glad ne bih trčala. I onda, naravno, nemoj konačni obrad. Imaš malo krompira, ako ima da, eto, ono je ostalo vrijeme, griskaš nokte. Sanja, koliko sad uspeoš da uklopiš Zvezde Granda, sva snimanja, sve obaveze, obaveze koje imaš sa sinom, jel tu ima nekih varijanti prosto da, ne znam, pomogne drugarica, ovaj priskuči ili? Pomažu moji roditelji, pomaže tetka, moja rođena sestra, ali Andrija ide u obdanište, tako da je i tamo bar pola dana, da kažem, u svom okruženju s onim s kim i treba da po meni provodi najviše vremena. Naravno, popodne smo uvek zajedno i nije lako sve uskladiti, ali želja je jaka. Najveće ono što je i Kaća rekla malo pre za bilo što radite, dakle, stvarno neophodna želja, upornost i na kraju sve to može da se uskladi. Mislim da ponekad mi je 24 časa možda i malo za ono što bih sve uradila, ali bolje da je tako nego da je obrnuto. Ješo, zašto? Gde gledaš? Zamišljen si. Ne, pa razmišljam o razgovoru. Pa mislim, jeste posao težak, ali ima mnogo težih poslova. Ja nikad u životu ne kukam, ali stvarno ima mnogo težih poslova. Mislim da ima svoje lepe i ružne strane. Ima dosta kreativnih stvari koje te inspirišu i daju ti ono motivaciju da nastaviš dalje i mislim da je to totalno okej. Ne kažem nija da je težak da se pogrešno ne razumem. Najbitnije, čovjek radi ono što voli, da ga to ispunjava, onda nekako dobiješ pozitivnu energiju, pun si optimizma da možeš samo da nastaviš dalje i da postižeš sve više i više u životu. Mima, ti si na početku, ali pretpostavljam da ti sada ništa nije teško. Ništa. Pitaćemo te za 20-30 godina. Ne, ne bi to ono. Nikad ništa nije zaista teško. Ni privatno, ni poslovno, tako da... Nije teško. Tako da, Ferdinande, gde ćete ti, Sara, posle jedno, dva, tri meseca, pa s obzirom da se zabio glavu u vas? Od svijeća. Kina, Indija, Turska, gde, šta, kako? Ajde, Sara, odgovorite. Sve pomalo. Ja mogu da budem na više mjesta u isto vrijeme, si znao za to? Ja isto. Znao za njegov talent. Jesi znao? Pa, slušaj nas, ti si se isključio. Ne, nisam, znam da si na više mjesta u isto vreme. Ja bi se na mobilni telefon. Isključili su klimu, bila je na trojci, ali dobro. Daj, Saro, kaži ti. Hladno, Sara izvodi. Ajde, pored toga što možemo biti na tri mjesta u isto vreme, kao što sam rekla, ja imam u planu, u principu sve te države što svi nabroja. Samo od sada... Ja slušam te. Samo sada mislim da ću prvo otići u Indiju, ali sad sam rekla Maratu da je Turska sad idealno, zato što je, da, sad je sezona tamo. Jako mi nedostaje posao, slikanja, revije, katalozi, reklame, sve ono što sam snimala, spotovi, sve mi to jako nedostaje. Tim posao se bavimo 16. godine i baš sam se uželala, tako da jedva čekam da odem na put. A i ovde već imam neke angažmane, tako da jedva čekam da počnem da radim. Marko, ispunjava te kriterijume za Istanbul, da pođe sa tobom i mora da dodaješ koju kanticu. O, da. Ne, Marko mora, nažalost, da još ide ispod malo sa kilažom. Sad, evo, skoro, pa za nekih 15 dana treba da malo obnovim svoj buk. Treba da radim neke ovako baš malo provokativne fotke iza donje veš i tako dalje. Tako, onda to ću da završim, da to ću u agenciji, onda ćemo da idemo. Vidjet ćemo, vratno, ima ponuda, ali zavisi, znate kako, ponekad stojnostrane ponude nisu toliko onako zanosne i spektakularne. Ponekad možete mnogo bolje da zaradite, recimo, radići u fitnessu kao dobar personalni trener, nego da te preko. Ali ako bi bila neka dobra ponuda, baš sa Sari pričao malo prije, moj dobar drugi sad bio u Šangaju i uzeo baš dobru kintu. Tako da se zavisi od ponuda, ali eto, na nama je da radimo, pa ono šta bude, bude. Ajde, želimo vam svu sreću, zaista. Ali eto, ja ti kažem, mene opet to pisanje tih tekstova inspiriše. To ti je najbolje. A meni inspiriše to što sedim sa njim ispod drveta, tako da... Da, ispod drveta sedimo i... Ferdinand di cveće, kažem ja, dobro sam rekao. Da, hoćemo čujemo Katarinu još jednom. Nikad drugom, nikad drugom. Ajde, red. Uđemo. Yeah.
proliću, ma sve bi dušu dala zbog tebe. Moje srce samo tebi pripada i još kuca za nas. Znaj, o meni samo loše pričaju ljudi sami dvi. Ili veruj mi, jer znala i tako dalje, ali se ja sam blamirao ovde 3 dana, ali pošto Bogu hvala u Milagru, u Zemunu i u Čeriju na Voždovcu, nećete čujete mene, neće da naleti Daga Baksuz, onda čućete Željka i Marka i oni će svirati sve, ovo imali ste priliku da čujete, oni će nastaviti da nas prate, pop, rock, zavrde i sve ostalo, ili tako? Tako je. Mene zanima... Ja svoje rekao sa Tamara. Sad ja da preuzmem onako... Tamara, udari šakom o stoj. Za kraj. Molim vas, malo reda, šalim se. Evo, kraj emisije još malo, meni je baš... Još malo, ja mislim da je reda, ja osim stvarujemo napisati. Ja bih proletelo vreme. Ja bih proletelo emisiju, barem još jedno 2 sata. Da nam nadariš još par tekstova. Verujem. Tebi ću da nam... Ali nemoj sad da to pričaš pred javnost. Ti ćeš da dobiješ, rekao sam ti, 2-3 albuma, imaćeš sve u fulu. Samo treba da govorimo koji ćemo smjer, da li ćemo ići na narodna ili ćemo pop rock. I cenu, i cenu. Hoćete se konkurencije, što sam nijekuda. Neka, to je zdrava konkurencija. Zdrava konkurencija. Mene zanima nešto, 2013. godina iz svog ugla, kako je bila i šta očekuješ ove 2014. Dobro je bilo, bilo je super. Stvarno je bilo super. Pa kod mene stalno radno, radio sam, napravio sam malu pauzu po pitanju pesama. Ali jednostavno, eto, pripremio sam sad novu pesmu i to je to, kreće cijela priča. Spot ćemo lagano, jel? Da, ove nedelje snimam i spot, sa Dekim Miličevićem radim za novu pesmu i bit će to super, bit ćete informisani. Ja mislim, bit ćete u spotu, bre. Bit ćete u spotu. Sad je red da vam ja sumiram želje, može? Ajde. Evo, Katarina, tebi želim da uskoro se useliš u taj stan, da ti mi ne dođemo na useljenje, zato što želim da dugo živiš u tom stanu, da ti ne napravimo ruske. Mislim, to je jedan dan, to su daći do 2 sata, eventualno, izdržat ću. Jedno 5-6 hitova ove godine i da ti sve onako teče kako treba. Daj Bože. Pozdravimo Baneta, ćao Bane, mi te volimo. Sara, evo sad idemo ovako redom. Saro, tebi želim eto da odeš gde već, Kina, Indija, Turska, sve redom, da napraviš sve poslove. Kao samo idi. Hvala. Ne, šalim se, naravno. Da napišeš puno pjesama. Ti si već aranžirao, ali ajde još par hitova. Može. E, Sanji ili Bambi? Da. Ovo je izvorni Bambi. Izvorni Bambi, kako ne draže. Da, izvorni Bambi, sad da objasnimo što, ne. Dobro. Kako želiš. Da, pošto ste čuli da postoji x devojaka koje sam, nemam pojma šta sam ja već zvao, Bambi. Ovo je stvari izvorni Bambi, jedini pravi, Sanja Kužet je Bambi i tako dalje. Igora, nemoj više da lupaš ništa, tebi želim još jedno... Znaš da te mrzi, nisi svesno. Ja tebi želim još jedno dete ove godine. Nemoj, želim ti... Svaku.
Rejting je, samo sekund. Rejting je 15-16, share preko 40 da ide i to je to. Svadbu može i svadbu. Da ti peva Neša, tebi Neša, da pevaš na njenoj svadbi. Da oženimo i Saru. A se stavno u petu ko znaje. I Mimu i Kaću. To je zoni procenat koji je dobio, znaš. Obećao sam mu procenat. I svima da nam pevaš, vidi. Dobre. A ti ćeš da vodiš program na svadbu, ako nije problem. Pa može, znaš kako su gosti. Sad je ručak, dragi gosti. Sad imamo Sarmicu od Zelja. Sad ide vidjet Maja. Ne, ko je šta kupio? To, poklon da otvara i da govorim. S obzirom da će gosti biti pijani, verovatno ću ja kao voditelj moći da proći. Nisam toliko pijan ja. Miva, tebi želimo sve najbolje. Zaista, onako pratit ćemo kako se razvija tvoja karijera i eto, uvek si dobrodošla u svim našim emisijama. Malo ćemo više pričati kada budemo imali nešto konkretno u rukama. Naravno. Pa se o tom potom vidimo, a za kraj hoćemo da čujemo... Zašto zove? Čekaj, mi smo sad ostali dužni njima da poželimo još bolju emisiju. Pa da li mogu bolje goste? Pošto ovo u kanalu, totalno! Da li mogu bolje goste od nas? Bolje goste, da. Mi smo nenormalni goste. Puno uspeha i privatno i poslovno. I da se oženite, da napravite puno djece. Da može i puno djece. Ja vam pevam na svadbi. Ja plaćam alimentaciju već 3 godine za jedno. Da nazovnete na svadbu, ja ću vam program voditi, nije problem. On vodi program Neša, Peva i Kaća, sve smo dogovorili, a vi ste svi radoviđeni goste. Da zovemo te cigane. Možemo. Ajde, ajde, ajde. Cigani, stoji. A vama hvala na vremenu, naravno.